Kad se ne javljaš? Na dok. Okej. Okay. Odmah moram. Ne javljaš se. Znači, sad ja ću prepiske, pa prepiske ćemo da ruči. Hajde da čujemo sada Janjuša. Šta mu je se ispričala? Mora... Anđela, pazi nam na stvari, molim te, na krevet. Pa na dok. Anđela, i na moje ispod kreveta, molim te. Da se ne vratim ono hranu svuda, ne uzmem. Jao. Ti ovaj malo baci, jebi ga oko. U šta sada spakujemo? Uzmi neko za tijelo. Čekaj, zaboravit ću. I 24 sata. Ljubavi moji. I to je trajalo svaki dan. Prvo ću da skratim jako bitnu stvar. Ne traži niko... Okej, okay, ne traži niko da ti budeš sa njom u vezi. Da ona bude s tobom u vezi. Jako je ružno da si je spominjao toliko puta i da dođe i da ti nemaš nikakvu komunikaciju sa njom. To je jako ružno. Jel nisam imao komunikaciju? Jedan dan. I šta sam joj rekao da neću da zavlačim, da ne mogu da polim taru? A što da je zavlačim? Što se ne družiš sa njom? Pa neću, brate, jel moram? Ne može, a nećeš sad, nećeš. A mogao si 40 dana, mogao si pa da... Pa mogao sam i nije broj da ostavi da ostavi. To sad hoće kao na tebi nije bilo ko. Nemoj plitko da razmišljaš. Jer sam ja lepo rekao kad vidim taru... Ja plitko razmišljam. Da, kad vidim taru uživo. Okej, ako ti misliš da ja plitko razmišljam, evo ti pita ljude da li oni isto plitko razmišljaju. Ne možeš da me demantuješ prvo jedan. Mogu. Prvenstveno ne možeš da me demantuješ sa tvojom stvari kad si ušao u zadnju, rekao si da si došao samo da ne, da kažeš, da vidi narod da ti nisi psihopata. Druže, ja sam u studiju rekao svoje. Ne. Da ne garantujem da se neću smovati starom. Okej, okay, to nije sporno. To, ja taru ne sporno. Tara u ovoj priči nema veze. Ne slušaš me, slušaš sebe. Slušaj me sekund, pa dovrši. Slušaj me. Druže, da ti objasnim. Druže, da ti objasnim, dečko, jebote život. I ljudi, milijardu ljudi da pričaš. Kao da su glupi, kao... Jednu stvar... Pa nemoj, ti... E, Tebra, nisam dao lažu nadu. Rekao sam, neću da se s mojom ulazim u zadrugu. Ne garantujem šta će biti staro. Okej, okay, i? Kraj! I? Pa kakve to laža nada? Realno, nisi dao lažu nadu. Nisam dao lažu nadu. Kome? Ja bio iskren na početku odmah, posle dva dana je rekao. Bilo bi ružno, bilo bi ružno da je davao lažnu nadu. Da, ne slušaš, šta ti je pričao? Pa nema stani, bez razloga, jebote. Bez razloga. Bez razloga ga napadaš. Ne, ja pričam o tome, zašto nije? Stani, idiote, brate. Ne, zašto? Pričaj, su ovo glupe priče. Lepo priče, nemoj samo da ga napadate. Pa to je najlakše tako. Ne, zašto ne? Pričaj, lažna nada. Dalje, Milane, molim. Zašto nije odmah presekao? Rekao sam, ne mogu, volim taru. Devojko, volim taru, šta je sporno? Da sam bleo si o mjesec dana, ne znam šta... Ali ona nije došla ovdje da bude s tobom. Da, recimo to Milane. Znaš što ne razume, ona nije došla ovdje da bude s njim. Ja sam sad rekao Milane. Ša, gdje on? Da bi bila. Ona nije bila da bi da on ovdje. Ali nije rekla 100%. Nije došla da bude sam. Ne, zašto ona nisi presakao to? Kao da kažeš da ne želi. Evo sam rekao sam ti. Evo ovako, Milane. Ona je njemu služila po njegovoj priči. Onda kaže, ona po njegovoj priči, ovoj sad koju priča, njegovoj priči, ona je njemu služila. Ajde tiše, lepo se provedite. Po ovoj priči koju Ša priča trenutno, ona je njemu služila za ubijanje dosade, ubijanje... Da. Ne, to ne! I za jačanje desi. Ja to nikad nisam rekao. Nisi rekao, e okej, okay. Zašto ti je se ne. Sviđala Ne, radila me, sviđala mi se! Radila te. Slušaj me, ja ću... Dobro, radila prati, te, okej, okay, evo. Prati moje gostovanje ovde, prati. Ja pratim odlučno gostovanje, Milo. Ne pratiš, ja, od majke mi pratim. Pa slušaj ja sam s tobom svaki dan, pa ja pratim da sve. Pa nemoj da me prekide, slušaj. Rekao sam, svaki dan pratim. Fizički nisam video taru. Kad vidim fizički taru, okay, staje sve. Video si fizički taru, sve ja to razumijem što ti kaži. Ja sam te podržao u tome. Ne možeš emocije. Rekao sam i taru. E onda kad si došao ovde, od kad si došao, svaki dan si govorio. Svaki dan si govorio. Šta je sport? Vidi, ma ne interesuje me, vidjet će te. Au, kakav čovek. Šta ti priča za moj? Ne, nisi upravo. Čekajte, ljudi. Previše ste se raspričali. Marko, Lux. A jesi li pričao to? Ljudi, pote život. Samo tiše malo. Jesam ti rekao fizički, kad god se posvađa sa tarom, ja blatim tarom, blati tara mene. A voli me, druže, znaš. Dobro, znam. Ja sam me, pa! Okej, okay, i? Šta je spor? I, voliš, uđe, i? Ona tebe ne voli, i? A što si zahvaljivao pa produkciji što se ubacili njoj? Da, jesam, svaka čast, hvala, probao, pokušao kao više je... ne igrao. Ne osjećam ništa. Možda s malo iz inata se zahvaljivao. Ne, to sam iskreno rekao. Ne, ne, ne.
i za radio emisiju i to, da su pažljivi ljudi prema meni, to su okay, mislili. Samo dalje, Milane, ja molim te. Hvala puno. Kada je došla, taru, kada je došla, grlio se 10 puta sa njom. Pa činjeni. Što se grlio? A reci mi, što se grlio sa njom? Pa sam rekao upravo sad da se pratio. Pratio, ajde objasni iz inata, mi što. Iz eto, prema tarih, teo sam da je sjebe, teo sam nešto. Iz inata nekome ko te ne voli, ti iz inata nekoga ko te ne jebe 2%, ti iz inata. Zamisli ti ko je... Odmah sam stao. On je bolestan. Milane, ja ne mogu, ja ne znam što do kome... Tresem se. Pa tresek se, ti se te boli tebe da, kurac. Mene boli tebe kurac, jel? Vidi ovako u šar, da ti objasnim. Ne možeš ti da mi nisi prav. Ti si malo pre rekao da si navijaš ovdje kurac. Mene boli kurac što pa ti mene navijaš. Pa mene boli kurac sad. Znaš kako, pa meni ovdje šta god da kaže. Jebe mi se, me boli nisi, kurac. Ne, ti si čovjek koji se kači ovdje na tebi. Ti si idiot, duže, ti si bolestan. Ne radim, sa mnom si provao svaki dan. Ne radim, druže, ništa. Što se toga tiče, dobro, daleko evo, bilo da mi radiš. Sljedeći put danas sam mogao komentarišati kad si se nervirao ovdje, nisam te komentarisao. Mogao sam isto da moje ti postupke, znam. Koje? Tvoje postupke, isto koje? Što si danas koje? Ovdje pizdeo i napušavao pizdeo kurce. Na one koji mene uzmu. Šta, pa i ti mene uzmu. Ja tebe loše, ne. Pa ovo je loše. Pa ja sam tebi mislio ne dobro i dan danas. Ne pratiš priču. Pratim ja tebe. Ne pratiš ti, druže. Ti pričaš šta ti želiš. Nisi pametan u ovoj priči. Nisam pametan. Nisi u ovoj priči pametan. Jer nisi pratio od početka. Šta misliš, ti pametan? Da, ja sam budala, ali sam za sebe pametan. Evo. Šta, ti za si vas pametan, jel tako? Radim ono što nema ja želim. Nema više komentara. Milane, kad ne razumem što... Dostavljaj bre ovoga. Ne razumem što. Tebra, nisam nikom davao lažu nadu. I u Beogradu sam rekao, evo da ponovim, ako ste gluvi. U Beogradu sam joj rekao, neću da ulazim u vezu s tobom, ulazim u Zadru. Zvao si oko moje. Ne, nisam je zvao. Jesam se i na ti govorio milion puta Monikinoj. Pozdravljam Moniku. Da. Pa jesam, pričao je nama, si pričao meni i Stefanu, si svaki dan spominjao Moniku. Da, svaki dan. Devojka koja nije upoznata naš odnos 101%, koja ne zna da ti radiš stvari iz inata, koja ne zna da tvoje mišljenje promenjivo. Izvini da pitam šta je ti, Tara, tebe ne zna ništa. Ali kakav je to inat Napoli ko ti ne zna? Izvini, Tara, ti nisi kriva ništa, veruj mi. Tara, ti nisi kriva ništa. Nije to inat kad ti žena ne zna. Inat je kad pred njom radi. Kad sam u svađi s Tarom, zašto ću da govorim ko što govorim? Ništa sporno, znate me kad je Tara u pitanju, nemam karakter. Tiše, jednostavno, to nije inat. Pokušao si da je preboliš, dao si sve o sebe, to nije to. Došle, video si, ne osjećaš, zagrljaj, nije isto kao Tara. Ne osjećam to, Napolju sam osjećao preko pričnog poziva, dopisivanja svega cici mici. Kad vidim Taru bez prisusta Tara, kad vidim Taru, staje sve. Ćao. Ja ne znam šta ne razumete kad dečko voli nju. Šta je sporno, jebo se živo. Ali pokušao je, on kaže iskreno. Šta misliš ti, izvini brate, molim te. Evo, šta ti misliš da Monika da nije ušla? Da li bi isti odnos imao sad sa Tarom? Isti odnos. Isti odnos. Bi ovako... Tara, dođi sekund. Kakav smo odnos imali neke 2 dana? Korektan. I, jel bi imali isti odnos da nije ušla Monika? Sve dok ti mene ne vređaš, dok ja tebe ne peckam na neke načine. Jel bi imali isti odnos? Po dogovoru, da. I šta je sporno? I to je nikada, oni mi do sada, tako je. Oni mi se do sada zakrvili 5 puta, Šas pušta loptu jer ga je strah da ona ne progovori s njim zbog nje. Pa da, ba, normalno, Šas, izvini, ali nema veze, ti si se veze, Monika, s tim. Navodno ne, grešiš. Ja to napravim. Ja sam pa danas mozak super bio, druže. Ti meni tebe pričaš vas. Grešiš, bio sam super, cijom nema veze, Monika, što smo mi dobro. Sada Monika izađe, sutra se ti i Tara napušavate. Najstrašnije. Pa što se niste napušavali pre nego je ušla? Da, tebe je strah da se zakoči sad sa Tarom, da ona ne prestane da razgovara s ovom i gurne neko dobe male. Mene je uvek strah, mene je uvek strah. A nekad je Monika ušla. Sada spuštaš loptu više nego iće da se uvijem. Ne, pa pre par dana sam već puštao. Alo, Sandro, on se zakleo bre samo zbog Tare. Ne, jesi majke Miša. Brate, par dana pre... Tara, dođi. Pitao je ispuši, Janjuše, pitao je ispušione da spava kod u izolaciji i Tara mu kaže... Zašto bi me spavala tamo, ne razumem, da smo da pitaš. Izvini, zašto si branio Monici da spava između Krleta i Anđela? Pa u konfliktu sam s čovekom bio, šta? Pa! Šta je sporno, druže? Šta je... Ne, nisam zabranio. Ja ne znam, ja ne mogu da držim alo ti, keks. Torturu. Keks. Alo, ne slušaš šta pričam. Alo, čovek me pitao šta si rekao. Šta si rekao, slušaj šta pričam, keksić. Jebote život. Da možda nije i keksić Mirina. Ja si nejasno, fizički kad ne vidim Taru, funkcioniše bez nje. Kad je vidim Ćao. Znam, jesam te razumeo. I šta je? Jesam te razumeo u tome. Tara,
Tara, pa ja sam trebala Tara, sam do tebe. Šta sam ti rekao? Kakav sam napravio modus, sam te zaboravio. Kao, nemoj ovdje kao što je. Evo, šta sam pričao Tari? Dobro, to je normalno, dok ne vidiš nekog da nemaš neke stvari. A kad te vidim, šta se dešava? Jel bi ti više ovo... Evo ovako. Jo, ljudi. Dobro, ša. Ja sam sve to pričao. Ša, ja ne kažem da ti uđeš u vezu, niti pa bilo ko. Pa neću i terate me sad, pa da ne napušim kurce. Pa nemoj, ali nemoj. Teraj, svi smo na stari. Samo sekund. Svi, čak i ja, govorim ovdje da trebite malo više. Obzira, pa se ti slažeš? Da, ovo mi ovo što pričam. Oni mene napušaju što pričam to. Šta ja pričam, jel kaže da je samo sve malo? Sve govoriš isto slično koji ja. Ja sam dobro, rekao, okay. Treba da, nije laža nada, poljubac, seks, ne znam ništa. Laža nada je jedna rečenica, jedan ne, zagrlj. Ne, laža nada i neću on da se izvini. Neću. Mi teramo njega da on nju napušava. Ne, ti želiš nju da napušiš da bi te, po tvojom mišlju Tara bila sigurna da ti nećeš biti. Dalje, sada izvini, evo, da li je ja alo. Sam rekao, nisam alo. Dao lažu nadu, rekao sam kad uđem, rekla je kad ša, smo u starom kraju, to je kraj tri. Ša, slušaj ga! Bilo mi lepo alo, napolju, ša, da se slušao. Prijela mi do jaja, posle ranga. Svega! Kraj, devojko, okay, devojko, čekaj, nismo vezi, evo, da li će nismo se složiti, ajde, pa, pusti ga, on nema šta da prestane. Da li je ša? Stani, molim, evo saslušaj me, pa vidi. Ja ću lupaš gluposti. Evo, evo da sam... Ajde, lupaš gluposti. Okej, okay, ne glupa. Da neka priča gluposti, ja sam rekao njoj dobro, u Beogradu okay, da neću da ulazim u vezu. On dobro, je rekao kad uđeš kad se svoj evo, starom kraju, ja, ne zoveš, Sanju, rekao, važi, da ovo... devojka je došla, evo i jebi ga, ja sam joj otvorio pažnju, ne mogu, čao. Da li je ša, ovako, slušaj, da li je ša imao šansu, šansu, posle svega šta mu se desilo, da nije psihopat, da se samo druži sa ovom djevojkom, da ne ulazi, da, da popravi da sve o njemu. Ali ja neću. Stanite, da ne ulazi on još! Da popravi sve o sebi, da bude normalan, da izađe koliko toliko normalan iz ovog javlja. Ama ja sam normalan sebi, boli me kura. Jel tako imao? Sad se ukanjavio pet puta više nego kad je ušao. Pa jel vaš problem ili moj? Ne! Jesi ti meni želiš dobro? Možemo da komentarišemo sa ovom glupost. Jel misliš da ti ne želiš dobro? Pa možemo da komentarišemo. Ne, ne želiš mi dobro. Ne želiš mi dobro, jel? Sa strane mi želiš dobro, ovdje meni treba psihijatar. A šta ti kažem sa strane? Pa izvrćeš moje reči i namećeš mi nešto. Tvoje ti reči izvrćeš. Sve, druže. Sve mi izvrćeš. Da mi nisi pričao da te... Sve mi izvrćeš. Sve mi izvrćeš. Pa evo, pusti neko, evo vidit ćemo ako pusti neke klipove. Kao što si malo prekao, da bi on više volao ovakav odnos sa Tarom, makar i sa prekidima, ne, i da budu, da ne budu zajedno, nego da bude sa njom sretan u ovom trenutku. Njemu je u ovom trenutku sve Tara. A makar i ovako. Oni lupaju glupost, okej. Neka oni lupaju glupost. Prate, volim Taru, ne mogu se voli. Da li je to tebi, da li je taj odnos tebi normalno? Da li je normalno, to nije pitanje za mene i tebe, to je pitanje njega. Da li je normalno da uopšte nema odnosa njom? Jel bolje da nema uopšte odnosa? Najbolje da nema odnosa njom. Najbolje. Ali on, on, evo, okej, najbolje da nema, jel tako? Najbolje da nema. Čuo se neki dva mjeseca, što da se ne druži? Može se druži. Normalno jesu može pa se da se druži, naravno. A dobro ti ono da se krv, krv da sipa jedno na drugo, jel? To je dobro. To je dobro, jel? Nemam više lepo mišljenje o tebi. Ti si pravi reality igrač i lepo je meni Miki rekao. Miki je meni lepo rekao. Druže, evo, vidi Monika. Milane, ša, mi ne znamo ništa o njoj, ša. Miki da, lepo možda je ona najgora, druže. Jesi fair da kažeš šta si mi rekao, Pušenica? Ša, ona nije dala prekve, ša! Zašto je ša! Ona nije dala prepiske, ona je samo pripričala Milanu što ste pričali. Milane, to je. Prepiske nisu sporne, ništa ne, to nisu. Ne, ti si napao. Ja sve, ne. Ali to ako daš i kao to. Ne, nije. Ne daje, nije, bre. Ti si za mene. Šta pričaš? Meni je Miki rekao. Šta si rekao, zašto je ušla devojka? Ma ona je prepričala samo što ste pričali, nije dala prepiske. Ne igra reality to ušla po sebe. Si mi to rekao po sebe. Ne, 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 ja sam rekao, Milane. Evo Miki da kaže šta mi je rekao. To sam i njoj rekao danas greška ove devojke je, znala si kakav je Nenad, da je njegov ponašanje, možemo reći, čudo i objašnjivo nama. Dobro. Znamo kako je Tara luda, da je ona tukla sa Smiljanom Solim Solim. Nisam znala, jer si mi mene pričala da nemoj. I izjavljuješ simpatiju i ljubav ludom čoveku koji ima ludu devojku. Nisi ti normalna. Nije pa ja to rekla. Nisi ti normalna. Zamisli koliko ti treba da se zaljubiš u ovog gde svi kažu da je lud. Za ovu svi kažu da je luda, tuče se. Nije problem.